Dragi moji školski drugovi iz čuvenog 4.6, dragi moji prijatelji, komšije, draga moja deco, rodbino, porodice, znači svi oni koji ste bili sa mnom ovih nekoliko meseci koje sam proveo u belini bolničkih zidova i tmini bolničkih noći, gledajući kada će zora da svane i da li ću sutradan imati veće ili manje bolove. To je neizdrživo, ali eto, preživeo sam zahvaljujući svima vama. Da nije bilo vaših poruka, vaših želja, vaših saveta, komentara, konzilijumskih pregleda moje dokumentacije koju sam krao od doktora, ja ne znam kako bi to sve sam preživeo. Jako sam vam zahvalan. Jedino sa ovog mesta mogu da vam kažem veliko hvala i da svima nama u sljedećoj godini poželim puno zdravlja i da se u sreći i veselju vidimo konačno svi zajedno i proslavimo bolje dane koji nam sigurno dolaze. U to ime živeli. Vi sad možete nazdraviti vinom, pivom, to je meni misaona imenica, a ja vama nazdravljam sa čajem i cimetom. Živeli i da smo srećni. Prijatno.